Put žena od muza i modela do priznatih umetnica bio je dug i još uvek sve staze nisu utabane. Njihova emancipacija počinje 70. godina prošlog veka, kada počinju aktivno da učestvuju u društvenim i političkim procesima, ali još uvek ih retko ima u knjigama i naučnoj literaturi. Sada ih ima više, zaista i imamo situaciju da se koristimo literaturom u savremenoj umetnosti koja može da bude, dobro, to nije nikad tako egal, ali ima ih. Međutim, ja se sećam od praistorije do danas, što se tiče umetnosti, naravno, zanemarit ćemo onaj deo od pada Berlinskog zida do danas, što je u stvari savremena umetnost. Moderna je sve ono što je bilo u stvari u tom 20. veku. Tu nema žena. Znate, tu ima možda pokoje. Smatram da je od svih umetnosti, likovna umetnost bila najmanje zastupljena u smislu žena, ženske zastupljenosti. Književnice su se ranije izborile za svoja prava, pa i muzičarke, smatram, arhitekte. A likovne umetnice su najkasnije dobile svoje životno ostvarenje, da se mogu da potvrde kao umetnici ravnopravni sa muškarcima. I mislim da je samo društvo dosta dugo negiralo postojanje umetnica. I sad to ne mislim samo na Balkan, ne mislim na našu konzervativnu sredinu, mislim na ceo svet. Jedan broj umetnica u situaciji su da moraju da odlože roditeljstvo zbog profesionalnih obaveza. Kako uskladiti te segmente života, za mnoge je izazov. U malo većim sredinama je već taj pogled na ono žena, porodica ili da mora da brine o kući, o djeci i tako. To mislim da se već pomjeraju tu granice dosta u posljednjih par generacija. S tim da naravno da ima jako puno odricanja, ali ako roditelji podjednako se bave svojom djecom, onda se isto tako i očevi odriču tog nekog svog slobodnog vremena. Sve zavisi, to je jako individualno. Iako su se žene tokom istorije bavile umetnošću, njihov rad je u poređenju sa radom muških kolega često podcenjen. Još uvek se krči put za umetnice kada je u pitanju njihova zastupljenost u stalnim postavkama u kulturnim institucijama. Ovo jeste svet muškaraca, moram reći, dominantni su na svim poljima, ovo je sad moj lični stav, jel? I nama, sad govorim, ženama predstoji samo borba, ali ne za neku nadmoć sada, što često ume da se okarakteriše, nego upravo borba da pokažemo da smo vrlo sposobne, jake i da naša umetnost, naše stvaralaštvo, pa sad na bilo kom polju, likovnom ili književnom, može biti potpuno sadržano, jako, moralno, ali to opet zavisi od onoga koja je izabrao taj put, odnosno od njene lične snage i strajnosti da se pokaže i dokaže jakom osobom, ne kao muškarac, nego jakom, čvrstom, sposobnom osobom. Kroz istoriju mnoge žene pokušavale su i uspevale da izgrade svoje mesto na umetničkoj sceni, ali uglavnom su išle protiv nametnutih sistema vrednosti. Zato su skoro uvek bile u poziciji da moraju da biraju, da li da budu žene po meri društva ili umetnice. One koje su izabrale ovo drugo svakako su olakšale put za sve umetnice koje danas stvaraju na našim prostorima.